Nova tema RTS ordinacije su zubni implanti. To su prosto rečeno mali šrafovi koji se postavljaju na mesto izvađenog zuba kako bi se na njih pričvrstila krunica. Stomatologa se mnogi plaše, a kada se taj strah udruži sa netačnim informacijama koje se čuju ili pročitaju na internetu, nastaju zablude koje ćemo mi danas razrešiti. U tome će nam pomoći naš gost, oralni hirurg, dr. Miloš Milošević. Doktore, hvala što ste danas sa nama. Hvala vam, hvala vam. Koliko najmlađi pacijent, dešava se i da mladi izgube zub, dakle koliko najmlađi pacijent kome možete da ugradite implant ima godina, a koliko najstariji, ali postoje neka ograničenja? Jeste, da, to je baš dobro pitanje iz razloga što ranije granica bila 18 godina. Sve smo vezivali za to punoletstvo. Da, međutim, kost se razvije do 18. godine, ali meka tkiva ne završe svoje formiranje. To je 21. godine idealno vreme kada bi trebalo ugraditi najraniji implantat da bi mogli da računamo na meka tkiva da ne dođe do njihovih povlačenja i da možemo da ih formiramo pravilno kako bi mogli da... To su stvari desni, jel? Desni, da. Mm-hmm. Da, kad kažemo meka tkiva. Meka tkiva, da. A postoje li ograničenja što se tiče starijih? Dakle, kad kažete, ne znam, neko ima 80 i nešto godina, pa pretpostavljate da možda neće da se primi ta implant... Granica ne postoji. Ja sam ženskog pacijenta najstarijeg operisao 86 godina i to smo radili upravo tu operaciju koja stoji kod vas na ovom modelu. To su zigomatični implantati. Što ovo deluje onako prilično čudno? Pa to je najteža operacija koja postoji u našoj branši, da kažem. Dobro. Ali opet ljudima omogućava da normalno mogu da sprovode funkciju i da budu estetski potpuno zadovoljeni. A najstariji je muškarac 92 godine. Bravo, tako bravo, da. Bravo. I svi su super prošli. Implanti su se normalno se integrisali, funkcionišu fantastično i to već godinama pratim. Da, to je jedna od zabluda koje ćemo sada i proći, ali kada ste rekli zigomatični implant, možete li da nam objasnite sami šta implant, to znači? Da, sam naziv kaže zigomatični implant, to je zigomatična kost, ljudi je znaju kao jagodičnu dobro. Kost. Tako je, implant... Šta kaže, skoro do oka ide? Pa on ide, na par milimetara pored oka prolazi. I zato se to i smatraju najtežim intervencijama, zato što mi tu zonu ne možemo da kažem, mi stručno odignemo, pokažemo, da vidimo, već sve moramo da radimo na osjećaj. Mm. Doktore, slede nam zablude koje ćemo mi sada razjasniti i da vidimo šta kaže prva. Kaže, organizam najčešće odbaci zubni implant. Ovo ljudi zaista veruju i veruju da su velike šanse kada odu na ugradnju implanta da će kroz nekoliko meseci morati ponovo i da to, što bi se reklo, nije sigurna stvar. E sada nam kažete, od čega zavisi da li će organizam odbaciti implant? Zavisi od puno faktora. Od odabira implantata, od odluke hirurga šta će uraditi posle same intervencije, to je što se tiče nas. I ja volim da kažem da odbacivanje implantata biološko je, evo ja sam za ovih 12 godina koliko se bavim ovim, imao svega dva pacijenta. Biološko, a kad kažete biološko, znači da organizam odbaci? To znači da organizam ga ne prima iz razloga što nema dobru vaskularizaciju. Znači, nama je najbitnije da tkivo, to morbidno možda zvuči, dobro krvari. Mm-hmm. Kad pacijent dobro krvari, ne zbog visokog pritiska ili antikoagulantnih lekova, mi ćemo imati dobro zarastanje. Znači, svako i naš organizam, kad je dobro prokrvljen, mi smo zdravi. Čim staje cirkulacija i tkivo... Ne ishranjuju se tkiva. Tako je. Faktori na koje pacijent utiče, to su pušenje, mm-hmm. topla ishrana, nepridržavanje svih pravila koja damo. Danas sam uradio baš dve operacije, sam imao gospođi jednu kompletnu gornju vilicu, 6 implantata. Ne treba da puši, ne treba da ide na sunce i sva, i ja vidim na terasi ordinacije, ona sedi na suncu i zapalila cigare. I čemu da se nadamo, da? Pa ničemu. Ja sam njoj rekao, oni potpisuju garanciju u kojoj jasno piše da pušači nemaju apsolutno nikakvu garanciju. Tako, imamo znači, pušenje je ozbiljan faktor rizika? Najozbiljniji i u svetu pušači se smatraju totalnom kontraindikacijom. Znači, pušenje se smatra totalnom kontraindikacijom kao i dijabetičar. Znači, dijabetičari su čak i možda manji problem od pušača, zato što
kod pušača mi imamo lokalni faktor, to je dim i zagrevanje same zone gde smo radili. Mi kada ubacimo dim u usta, ja to volim često pacijentima slikovito da objasnim, to je kao da isečete ruku i uđete u pušnicu za meso da sačekate da vam ruka zaraste. Nikad neće. Vi konstantno tim dimom kadite tu ranu, trujete, zatim šta je nama? Mi kad napravimo rez i kasnije spojimo ta tkiva, nama je krv lepak koja počinje, od krvi sve počinje. To nismo rekli. Ovo je klasičan implantat. Ovo je implant i klasični implantati idu do 14 mm. Dobro. To je, ovo je 13. Ti najmanji, dobro. Tako je. Ovo je, pre njega je uspeh ugradnje kompletne vilice sa implantatima bio 70%. Kroz studiju su oni promenili potpuno način ugradnje i pravila ugradnje implantata i uspeh se digao na 98% ugradnjem ovog implantata koji ima specijalan ovaj vrh koji može da se stabilizuje u podu nosa. I ovo je zigomatični implantat koji se ugrađuje u jagodičnu kost kod pacijenata koji su praktično slučajevi, što ja volim da kažem, dobili su informaciju da implantate ne mogu da nema nikakvog rešenja. Tako, tako. Pre nego što pređemo na sledeću zabludu, ostalo mi je da vas pitam, kada shvatite da je organizam odbacio implant, da li to znači da onda mora ponovo drugi implant, znači novi implant, nova intervencija ili može da se uradi nešto što bi se reklo sa tim odbačenim? Pa odbačeni možemo da bacimo, lepo sam naziv kaže. Baca se. Da, baca se odbačeni implantat. Tu je pitanje na koji način se taj implantat odbacio. Što veći implantat je veća komplikacija. Naprimer, ovi srednji implantati ako se odbace, oni prave defekte ogromne. Tu možete da se uhvatite odmah za zigomatični implantat, to je jedna solucija. Ovo je najveći? Tako je, a ukoliko se odbaci ovaj manji, defekti su mnogo manji. I zato ja kažem, moja deviza jeste da radimo što manje invazivno i ostavljamo prostor. Imate prostora za popravku? Imamo prostora u svakom smislu i dužine i širine da možemo da odmah stabilizujemo drugi implantat i da rešavamo tu situaciju. Doktore, prelazimo na sledeću zabludu da vidimo šta ona kaže. Ko ima lošu i potrošenu viličnu kost, nije kandidat za ugradnju zubnih implanata. Da. Dakle, doktore, kako ustanovite kojim snimcima i kojim dijagnostičkim procedurama koliko pacijent ima kosti i da li je to dovoljno da postavite implant? Dakle, šta se radi pre... Radi se rengenski snimak koji se zove i poznat je kao 3D snimak. On nam daje u potpunosti sve informacije koje nam trebaju da bi mi odredili pravi put terapije za našeg pacijenta. Visina, širina, kvalitet te kosti i naravno odnosi sa strukturama koje su nam bitne. To su sinus, nos i nervi. Ili dole na donjoj vilici šta se takođe dešava, jasno. E sad, ako neko nema dovoljno kosti i smatrate da je to potrošena loša kost, šta je moguće? Kada se ugrađuje i dodaje ona veštačka kost, a kada može da se i ovaj problem, kada nema dovoljno kosti, ipak reši i ugradi implant? U donjoj vilici kost dodajemo ukoliko izvadimo zub, ugradimo odmah implantat i ostaje rupa. Sad ovde nema, e pa imam, evo. Imamo sve probleme ovde. Da, da, da. Evo ovde, ova pozicija, na primer, izvadili smo zub. Vidite koliko velika rupa ostaje. Velika rupa, jasno. A koliko je uzak implantat. I mi sad kad u ovu rupu stavimo implant, on tu negde... Treba popuniti tu rupu. Pa da, možemo i da ga ugradimo. Evo sad. Hoćemo da ugradimo implant? Pa evo, brzinski. Brzinski? Sekund. A sad, verovatno, traje malo duže ordinacije, jel? Pa traje... 30 sekundi duže. Da. Evo tu, implant se ugrađuje tako što se ovde napravi preparacija i obično ona ide prema nepcu. I ovaj... Znači, to je gornja vilica koju ležite. Da, samo da napravimo ovde da nam ovaj motor to... Operišemo u studiju. Da, da. Pitaju me sad da krećem iz ordinacije. Da radiš uživo operaciju? Ma rekao mi. Vidjet ćemo. Da, evo, i ovde sad ide ta ureznica. Ona praktično pravi put implantatu gde ćemo mi da ga ugradimo. Dobro. To je to.
Evo, stavljamo implantat. Implantat se nalazi u jednoj kutici, kao i ovaj zigomatični. Dobro. Ovako je zavučen unutra. Vadimo ga odatle. Sterilan, naravno. Tako, sterilan. Jako je bitno da ništa ne dira. Ide u gradnju. Samo da mu promenimo smer. Evo, gotovo. To je to. Gotovo? Da. I ugradili sad... smo. Bravo. Tak, eto, to je procedura u principu i kod ugradnje implantata kada su tu desni, tačnije meka tkiva koje smo spominjali. I šta mi sad ovdje imamo? Imamo situaciju gde smo ugradili implantat u defekt gde smo izvadili zub i ostaje ogromna rupa oko ovih navoja. Mi tako kad bi ostavili, u taj prostor bi urasle desni meka tkiva i ne bi mogla da se formira kost oko implantata. Mi ovdje u ovaj implantat stavimo šrafić, zatvorimo ga, zatim popunimo sve veštačkom kosti, prebacimo preko membranu jednu veštačku, dobar, koja je barijera između rupe, tačnije veštačke kosti, i desni. Zato što kost... Izvinite, ali to sve može u jednu intervenciji da se... Evo, sad smo ju radili. Ovako izgleda operacija. Mislim i veštačka kost i implant, sve u jednoj intervenciji. Žao mi je što nisam ponio veštačku kost i to bi ugradio. Sljedeći put ćemo i veštačku kost. Ajde, može. E sad ste nam rekli da ovo može u jednoj intervenciji i sad je logično da vas pitam sve u vezi sa sljedećom zabludom koja nam sledi baš i u vezi sa oporavkom. Kaže, posle ugradnje zubnog implanta sledi dug i težak oporavak. E sada, pacijenti zamišljaju da će imati otoke, da će imati modrice, da će tu biti bolovi, da će tu biti neki konci, jel tako, o kojima će morati da vode računa pa da ih skidaju. Kako zaista izgleda oporavak, molim vas da nam objasnite. Konci se vade 7. dana. Zatim, period oporavka zavisi od pacijenta do pacijenta. Ono što je praksa pokazala, to je da 99% pacijenata prođe intervenciju sa jednim brufenom. A taj brufen se popio... Znači, nema mnogo bolova? Ne, apsolutno. Bolovi su... Otoci, modrice? Pa, otoci sad zavisi. Ima ljudi koji su skloni oticanju, pa će se otok javiti. Ali, kažem... Jel on prođe ovih 7 dana? Otok se razvija prvi, drugi dan, posle 3. dana... kreće da se povlači i povuče se do 7. u zavisnosti od 7. do 10. dana. Ukoliko ne postoje problemi što se tiče koagulacije, poremeće nekih faktora. Ili dijabetes, ne daj Bože. Pa dobro, neće dijabetes toliko da utiče na samo oticanje. On hoće na zarastanje rane, ali to mi sve možemo i da preveniramo, tako da... U principu, ono što jedan pacijent treba da očekuje, to je blaga nelagodnost u prvih 7 dana dok se ne skinu konci, mjesec dana, period da sva tkiva se vrate na svoje tkivo, da se formiraju i da i na pipanje praktično ne bude... Bude sve komforno. Da, da ne bude osjetljivo. Doktore, evo i posljednja zabluda, mislim da je česta i ona kaže... Posle ugradnje implanta uvek se čeka nekoliko mjeseci da bi se postavila zubna kronica. Od čega zavisi da li će se čekati nekoliko meseci ili odmah po ugradnji implanta možete da stavite krunicu i da čovjek normalno funkcioniše? Jasno. Pitanje tu je naravno bitan onaj faktor što smo ga spomenuli, a to je uraditi rengenski snimak koji će nam dati sve potrebne informacije. Da li ćemo moći odmah da ugradimo implantat, zavisi samo od jedne stvari, da li ima dovoljno kosti i koji je njegov kvalitet. I naravno, druga mogućnost tu je da stavimo i krunicu odmah na taj implantat. Od čega to zavisi? Zavisi od toga koji ćemo implantat odabrati ako imamo dovoljno kosti za ugradnju. Da li to važi onda i za osobe koje će ugraditi samo jedan ili dva implanta ili i za osobe koje recimo rade totalnu takozvanu protezu, odnosno sve zube? Most na implantatima, da. Nezavisno, to je apsolutno... pravilo i za pacijente kojima fali jedan ili dva zuba i trebamo da ih nadoknadimo implantatima i isto tako pravilo i za bezube pacijente, tačnije pacijente koji moraju da ugrade implant u kompletnu vilicu. Doktore, jesu li veće šanse da organizam odbaci implant ukoliko se odmah stavi zubna krunica? Pa
ta hirurgija i taj pravac kojim bi išli nosi određeni rizik. Zato što mi kada ugradimo implantat imamo dobru njegovu stabilnost. To je prvi faktor da bi mi stavili implantat, krunicu na taj implantat. Ako ispunjavamo taj uslov, onda se na njega stavlja kruna. Međutim, ta kruna mora da ima dosta karakteristika. Mora da bude kraća od ostalih zuba, da kad pacijent zagrize, ne vrši kontakt na nju. Da ne bude u traumi. Jer ako implant koji je tek ugrađen bude u traumi, on će se odbaciti 100%. Što bi se reklo, kad biste odmah uzeli neke orašaste plodove da jedete na tu krunu, bio bi problem, je li tako? Tako je. A kakva je situacija kada pričamo o ovim krunicama koje odmah mogu da se stave u kontekstu gornje i donje vilice? Da li se to češće radi za gornju ili za donju vilicu? Pa ako bi sad ja kao hirurg birao da li želim da uradim gornju ili donju vilicu, uvek bi birao donju, jer gornja i donja vilica su po svojoj strukturi totalno drugačije. Gornja vilica je sunđeraste strukture, mekana, kost je šupljikava. Što bi se rekao, daje manju stabilnost implantu? Što kada mi ugrađujemo implantat, praktično daje manju stabilnost. I uvek je veći rizik u gornjoj vilici da ćemo neposredno opterećen implantat posle ugradnje izgubiti nego što je to u donjoj vilici. E sad, kada bih vas pitala koliko je idealno vreme po ugradnji implanta da se sačeka, da se pozicionira krunica, da bude, što bi se reklo, najsigurnije moguće, da li je to 2 meseca, 3 meseca, 4 meseca? 3 meseca je sasvim dovoljno za sačekati za ugradnju implantata, kada pričamo o jednom ili dva implantata, kada se radi kompletna vilica, to je neki standard koji je proistekao iz onih pravila, protokola, kako ih zovemo, da se uđe u tih 98% procenata, 4 meseca se čeka. 4 meseca. Znači 3 meseca ili 4 meseca, ali to uvek mora da odredi terapeuta. Ako se ugrađuje veštačka kost i implant se malo drži u kosti, čeka se i 6 do 8 meseci. A da, dakle, praktično može od dana hirurgije pa do 8 meseci, to je opet sve, što bi se reklo, klizno. Tako. Doktore, slede nam istine da vidimo šta one kažu. Teže je ugraditi zubni implant u gornju nego u donju vilicu. Doktore, više puta smo pominjali ove zigomatične implante, ove ogromne velike implante. Da li biste nam pokazali kako bi izgledalo ugrađivanje takvog jednog implanta u gornju vilicu? Ugradnja implantata, da li klasičnog ili zigomatičnog, je što se tiče protokola same ugradnje ista. Postoje burgije kojima malo duže, mi... Malo duže, da. Ovo je za standardni implantat. Znači, totalno je diametralno različita stvar i razlikuju se naravno kako po dužini, tako i širini. Znači, mi ovde imamo ležište za jedan implantat koji je već napravljen i ovde se pravi preparacija, znači rupa u kosti. Samo da ga odvijem malo. Znači, jako je bitno, ta tačka u kojoj smo ušli, da je na drugu stranu izađe. Može da se izađe, dobro. Ovako se ugrađuje sad zigomatični implantat. Znači, jako je bitno kad on ulazi u kost da praktično dođe ovde do spoljašnje ivice i da se ovako ravno završi. Mi smo sad implantat stabilizovali u kosti gde je implant ušao i stabilizovali smo ga u ovoj spoljnoj kosti gde je on izašao. Nas više ne zanima kakva je ta sredina gornje vilice koja često zna da bude šuplja i nepogodna za ugradnju implantata. Doktore, videli smo vrlo korisne stvari, dali ste nam i korisne savete. Sada prelazimo na sledeću istinu da vidimo šta ona kaže. Nekada se implant može staviti odmah posle vađenja zuba. To smo delimično i odgovorili, ali ono što nismo odgovorili jeste ako neko, recimo, izgubi zub i ne uradi odmah implant, što je česta situacija. Kada je onaj krajnji rok kada vi možete na to mesto da ugradite implant? Da li je to posle 5, 6, 7 godina ili uopšte postoji ograničenje za to? Apsolutno ne postoji ograničenje. Onog trenutka... Znači može i posle 10, 20 godina? Apsolutno da. Najbolje je da to bude u periodu nakon, da kažemo, 6 meseci, 4 do 6 meseci, ako ga ne ugradimo odmah. A koliko će neko čekati
najbolje vreme kad taj pacijent bude spreman za ugradnju, kad on sa sobom odluči da njemu implantati trebaju, jer to je najbolja terapija. A sada nam kažete, kada ne može da se ugradi implant odmah posle vađenja zuba? Recimo, ako je bila neka cista, neka infekcija, pa to treba da se smiri. Ili kako uopšte odlučujete o tome? Kad postoje veliki defekti u kosti, da li su posledica cista, defekata, ne ugrađujemo implantate. Kod medicinskih ograničenja, da tako nazovemo, to je nekontrolisani dijabet, onkološki pacijenti, kardiovaskularni pacijenti. Tu kod kardiovaskularnih možemo ugrađivati implantate, ali tačno se znaju rokovi kad implanti mogu da se rade i kako treba da se koriguje terapija koju oni često primenjuju. A onkološki pacijenti zbog terapije koje primaju zbog oboljenja moraju da sačekaju 2 godine nakon poslednje hemioterapije da bi mogli da radi. Da vidimo šta kaže sledeća istina. Kaže, onaj ko ima parodontopatiju može ugraditi zubne implante. E sad, mi parodontopatiju nazivamo paradentoza, ali to je situacija kada se povlače desni, kada prirodni zubi nekako lakše ispadaju i dolazi do gubitka zuba baš zbog ovog problema. Ovo nije problem za implante. Parodontopatija apsolutno nije prepreka za ugradnju implantata, jer mi praktično vađenjem zuba, čišćenjem svih tih inficiranih tkiva, mi dobijamo jednu čistu sredinu gde ugrađujemo implante i to je oko implantata. Ako je ovo parodontopatija, mi imamo drugu bolest koja se zove implantitis. Dobro. I to je upala tkiva oko implantata koja se javlja u određenom situaciji. Pretpostavljam da je loša higijena jedan od razloga, jel? Loša higijena i loše krunice su faktori koji... Loš izbor krunice. Loš izbor krunice, protetskog rada, vrsta materijala, da li ćemo krunicu lepiti na implantat ili ćemo šrafiti na implantat, to je sad jedna široka tema o kojoj možemo puno da pričamo. Da, to je jedna nova tema. E sada da nam razjasnite ko zaista ne može da ugradi implantate, zubne. Dakle, da vi kažete, vi niste kandidat i ne možemo vam rešiti problem ni jednim načinom, ni jednom metodom. Pa ja bi tu ubrojao samo onkološke pacijente koji imaju ekstremne defekte, vilica zbog zračenja i sve ostalo je rešivo. Čak i kod dijabetičara gde je problem kao i kod pušača dugogodišnjih, ta mikrocirkulacija. Nama je uvek problem zarastanje samog implantata, srastanje sa kosti. I kod svih pacijenata gde mi možemo da ostvarimo srastanje implantata s kosti, mi ćemo implantate ugraditi određenom tehnikom, tačnije pravim odabirom tehnike rada i implantata. I sada da objasnimo kod osoba sa osteoporozom, kakve su procedure? One mogu da ugrade implante ili ne? Mogu da ugrade implante. Mogu? Da. Ja. Kratko i jasno. Bravo. Ima rešenja, to je važno. Kaže sledeća istina. Zubni implanti mogu da traju doživotno. Dakle, nije potrebno menjati ih na svakih 10 godina, kako smo naučili da bi krune zubne trebalo menjati. Tako je, zubni implantati apsolutno mogu da traju doživotno. Ono što je praksa pokazala, životne navike pacijenta drastično utiču na to da li su u suprotnoj vilici implantati ili su zubi ili se nalazi proteza. Znači, sile koje će delovati na implantate puno utiču. Zatim, da li taj pacijent puši, ne puši, da li je muško ili žensko, jačina njegovog zagrižaja, kvalitet kosti. Ako je pacijent zdrav, ti implantati mogu da traju doživotno. Praksa je pokazala da implantati koji su pravilno postavljeni, zubi adekvatno urađeni, znači dobre krunice, dobra i od pravog materijala od kog treba da budu. Od kog treba da budu? Mi krunice možemo da izradimo 3 vrste materijala. To je titanijum akrilat, to je metal keramika i cirkonijum ili u narodu poznatija bezmetalna keramika. Svaka od tih krunica ima svoju primjenu. Kod ekstrema loše kosti uvek trebamo da se hvatamo za titanijum akrilat. Zašto? Zato što je to materijal gde kad pacijent zagrize dolazi do same amortizacije.
A ako stavimo, na primjer, na lošu kost i te, ove teške operacije, cirkonijumske, bezmetalne zube. Zbog estetske komponente. A to je po meni sad pod modarstvo i moda. Upotreba tog materijala je dosta uska, ali neki drugi put o tome. Uglavnom, titanijum akrilat je, evo, na primjer, ovdje imamo baš jedan privremeni, do duše, most, pa on estetski nije toliko perfektan. Ovo je napravljeno od titanijum akrilata i ovo teži kad se napravi titanijumska prečka, mi zovemo, to je konstrukcija koja nosi ove zube. Ovaj rad teži 6 grama. A jedan most, isti ovakav, od 12 zuba metal keramike, to je taj srednji materijal koji smo rekli, težak je oko 80 grama. A cirkonijumski 120 grama. Što znači da je najpogodnije za implant, rekli ste, akrilat, je li tako? Kod kompletnih vilica i teških operacija. Ako imamo jedan implantat... Dakle, jedna kruna da treba? Jedna kruna treba pacijentu, evo kao u, na primjer, ovom slučaju, gde je falila jedinica, mi ćemo, na primjer, odabrati cirkonijum. To je ta bezmetalna keramika. Ali ona je idealna u ovoj situaciji, zato što ćemo mi uzeti posebnu vrstu cirkona, uradit ćemo polirani cirkon koji meka tkiva jako vole desni i oni s njim se dobru vezu naprave. Tu nema zapadanja hrane, one se lepo formiraju. Jer desni su jako specifične. Njima gde nije ugodno, one beže, povlače se. Što naravno nije dobro jer će ulaziti bakterije koje će praviti infekciju. Pa i estetski konkretno kod ovog pacijenta da napravimo krunicu koja bi bila takva, mi bi imali estetski problem ili bi nam se povukle desni. I kada se pacijent nasme, dobili bi razliku u veličini tog zuba koji je estetski izražen. E sad, doktore, kada neko dobije implante, kako treba da održava higijenu usta da bi implanti što duže trajali? Mi smo naučili ko ima krunice da mora da koristi one, kako bih rekla, tuševe, jel tako, za zube, da ispira konac, interdentalne četkice, ali kakva je ovde praksa i kakvo je pravilo da implanti što duže traju? U principu, higijena kod... Ajde, možda je veća grupa, ili spomenut ćemo jedne i druge. Kod ovakvih situacija gde nam fali jedan zub, pravi se krunica koja se održava isto kao i svi ostali zubi. Mi treba da održavamo redovno higijenu četkicom, da prođemo interdentalnim koncem i nije loše koristiti tuševe koji u uslovima kućnim mogu dobro da nam isperu sve te prostore. I naravno ono što je najbitnije, to je na 4 do 6 meseci uraditi kontrolu i redovno čišćenje kod svog stomatologa. To treba da bude osnova. Je li ta kontrola zahteva i snimak zuba ili ne? Ne. Ne, zato što snimanje zuba se radi samo po potrebi. Ukoliko na nešto posumnjamo, opet to zračenje je u neku ruku štetno. Kod pacijenata koji imaju kompletnu vilicu na zube, na implantatima, higijena je tim tušem koji se ispiraju zubi i četkicama i naravno redovne kontrole prvo na 6 meseci, kasnije na godinu dana. Doktore, mnogo vam hvala na svim korisnim pričama, na savjetima. Hvala što ste nam oterali strah. Nadam se da je tako, a pozivamo vas da nam dođete ponovo. Hvala vama na pozivu, najlepše. Vidimo se. Čuvajte svoje zube i idite redovno kod stomatologa. A nama sledi jedna korisna priča o kosi.